Zolte? Jarek je pečenje opet nema. Nažalost, nestalo. Iznenađen sam, zaista. Ali znate, mi imamo mladu prasetinu, reš pečenu, tek izvađenu iz pečnice. Imamo i teleću glavu u škembetu, a imamo i pogaču. Jedno aperitiv pike, za početak. Da. Onda, voz. Znaš šta je voz? Da, znam sam. Urneve, salata, feferonke, ma donesi svema. Hajde, požu. Odmah. Nemoj da kasniš. Odmah. Nećemo valjda da štedimo u ovakvoj situaciji. Boga mi Šojiću, kod vas izgleda nema krize. Pa postigli smo određene rezultate i...